Firma Pneumologic odnedavno u novom objektu blizu kuće fudbala proizvodi i servisira sisteme za grejanje i klimatizaciju za autobuse i kamione. Zapošljava 36 radnika sa tendencijom povećanja broja, a vlasnik Bogdan Jocić kaže da su najveći kapital ljudi. Pitali smo za uslove rada i visinu zarada. Za 25 godina mogu slobodno kažem da ni jedan radnik nije radio ni jedan dan na crno, znači uvijek su svi radnici prijavljeni. Evo, mi smo prošli mjesec podigli nekih 10-12%, oko 10% podignute plate, tako da je uvođem, ja kažem, kupovinu i novih mašina, znači povećanje produkcije, to su sve neke osnove, znači za i povećanje plata i zaposlenih. Treba mnogo što šta uradite pre plate, ne, mi imamo sad dole fantastičnu trpezariju, naši radnici imaju kuvan obrok, znači svakodnevno, znači tako da HTZ oprema se maksimalno, znači koristi, znači dve kafe, dve cigaret pauze imaju plaćene, tako da to su sve neki, sve sto delovi, znači delovi nečega što je, znači, da i što je najbitnije, taj radnik ima svoje ja u ovoj firmi, znači nije sputva nikom, znači ja kažem, ipak je nas dosta ovdje visoko obrazovanih inženjera, znači ljudi koji cene tog čovjeka i tako mu se obraćaju, znači nije onaj sistem udarim šakom u sto i ja sam Bog, daleko od toga, to je davno prošlo vreme. Ovaj iskusni privrednik podržava dualno obrazovanje. Svi hoće da budu neki menadžeri, da budu IT izvršioci, tako da je, nažalost, mi nismo takva zemlja da možda proguta takav toliki broj tih mladih ljudi koji, mislim, dosta je poučeni od roditelja, sine, nemoj, idi na fakultet, nemoj da radiš. Kaže da država treba da podrži i domaću privredu. Plaćamo znači, penziju na socijalu za sve zaposlene, što su velika sredstva, znači, u prosjeku se plaća, da ne kažem milion, dva miliona, se plaća PDV, znači mesečno, milion dinara porezi doprinosi, znači mi smo firma koja ima dobit godišnji, znači 300-400 hiljada plaćamo porez na dobit mesečno, znači tako da Pneumologik je jedan od, i mnoge firme kao Pneumologik su firme koje pune ovaj budžet ove Republike Srbije. Znači. Vrednost uređaja za grejanje i klimatizaciju je oko 7% ukupne vrednosti vozila, a ovogodišnji očekivani objem proizvodnje je oko 1.700.000 evra. Jocić kaže da posla ima. Premijer Vučić, znači da nije ovo sad neki politički ni monolog, ni neki hvalospjeva, kažem, je evidentno da zadnje dve godine mi imamo posla, ne možemo dignemo glavu, znači u odnosu na prethodni period, znači vidimo se puno se radi u vojci, puno se radi, znači u Ikarbus je digao se bukvalno na svoje noge, znači,